sutra vadim ruke. Ne, evo ti Izabela, znači živi sve dok nije da nešto lažno. Izabela, i stvarno je rekla, ona je tebe stvarno gotiva. Znači, živa istina. Ja sam ja rekla, znači, kurim ti se nikad popričali i tebi sam isto rekla. Vas dvoje bi trebali da se pomirite, vas dvoje ne treba da budete ti koji treba. Svađu iz ovih stola. Ovdje ima toliko nebitnih ljudi, toliko loših ljudi, razumeš? Vas dvoje treba da se družite, realno. Jer ona tebe gotivi, to znam sigurno, znam da ti nju gotiviš sigurno. I mislim da je ovo glupo, nizbog kakvog šola, nizbog što ga razumiješ. Tako da sad ćete da ustavite lepo, javno, zakopate sve ratne sekire, da zaboravite sve. Nije, nema, i niko ne treba da svađa. Tako je. Da,